popušteni diktator. Ja mislim da je teško odgovoriti na to pitanje bez neke ozbiljnije analize stanja, jer kad mi pričamo o raznim stvarima vezanim za naš život, nekako se uvek bavimo parametrima vezanim za ono što nam je poznato. A najčešće nam je poznato ono što je iz naše okoline. A to je najčešće pogrešno. Jedini problem što je rock'n'roll stao na ovakav nivo, kao nikada sad najgori, ja mislim, u Srbiji, trenutno u ovom stanju, ne u smislu sad gledam neke bendove koji imaju svoj stalni nivo televizije i ostalog, nego mali bendovi. Ako govorimo samo o Srbiji, dakle, rock'n'roll je i dalje nešto što predstavlja stanje svesti ljudi koji žive u takozvanim urbanim sredinama, bez obzira koliko je ta reč prilično potrošena i izgubila svoje izvorno značenje u poslednje vreme. Ali mnogo češće se dešava da je to samo, rekao bih, nekakva oblanda. Jer jednostavno jako je skupo snimiti album, pa onda niko ti ne izda, pa ti to sam finansiraš, da ti Keva i Ćale pare, pa ti platiš to jedva, pa onda kao gde ćeš da sviraš i to je takav proces ogromno. Znaš, kao što smo mi roditelji, u momentu kad su nam deca ulazila u neke formativne godine, sad prilično užasa saznavali da se na žurkama slušaju Red Hot Chili Peppers do 12, a iza 12 se skače odmah na najgroznije, dakle u turbo ritmu na stolove i da ta frankenštajnska kombinacija u stvari je realnost. Tako mi se čini i da je rock'n'roll negde jednim delom, dakle, više ukras na kulturnom miljeu Srbije, a mnogo manje stvarnost. Novi ninja kolo voli! Kakvo kolo? Ninja kolo! Uh-ha! Uh-ha! Ovo je ninja! Nasa dika! Ta je ninja! Vjetko slika! Pogledamo scenu neke 96. 7. negde, kada su postojali braća Left, kada su radili gomila bendova koji su se posle izbrisali i koji su nestali, i pogledamo scenu sada, većina tih bendova koji su svirali 96. 7. svirali sad. Nema nekih novih koji mogu svojom snagom da popune, ne znam,
pionir, recimo, kao što je nekada mogao Iceburn ili Sunshine, recimo, koji su svirali neku vrstu crossovera, pa prikupljali veliku publiku, ali sada čak ni oni ne mogu, a kamoli neko mlađi. Ja mislim da je jednim delom rezultat toga, dakle, u pravu si, da nema bendova novih imena koje mogu da skupe više od 1000 ljudi na jednom mestu. Mislim da je jednim delom za to kriv način konzumiranja muzike kod mladih poslednjih godina, koji negde ne uključuje odlazak na koncert. U stvari, opet je pitanje onog aktualnog trenutka, opet se svodi na neki materialistički moment. Ja verujem, stvarno duboko verujem da bi pa, bar desetak bendova mogli da napuniti Pionir. Čar slušanja novog benda uživo, mislim da tu kao istu vrstu zadovoljstva ne delimo mi matori i klinci. Pa kao si rekao, prvo si pomenuo Braću Lesu, ja se sećam pesme iz 90. neke godine koja je po meni jedan od najvećih hitova, naučit ću da ćutim kad nemam šta da kažem. To će biti moja velika veština. Inicijalna ideja koncerta je ono što se na selu zvalo poselo. Dakle, tu se svi skupe i ti znaš da će doći neka ekipa i čak i ako ti bend nije preterano zanimljiv, naći ćeš se sa svojim društvom. To, rekao bih, da je propalo. Dakle, Facebook kultura isključuje tu varijantu. Ruke u džepove i ideš u grad ono, gde znaš da će se skupiti ekipa, a rock'n'roll koncert je još samo onako pojačava ceo taj događaj. E sad, zašto to nije slučaj, to zaista mislim da ne treba čak pitati ni samo bendove. Mislim da to treba pitati sve one od kojih to kreće, a to je znači krenimo od, ne znam, ajde, halo pionirci, kreni samo od toga koliko je zakup pionir. I onda idemo dalje. I onda je to, onda se vrtimo u krug i opet dođemo do neke cene karte od ne znam koliko, koju prosečan stanovnik ove zemlje ipak ne može da priušti, ili može jednom ili dva put godišnje vrglati. Ako obilaziš Srbiju i sviraš, šta vidiš? Uf, dobro je pitanje. Zavisi za koju godinu me pitaš. Ako me pitaš za ovu aktualnu, vidim mnogo, mnogo ljudi koji bi voleli da se smeju više, a nešto im osmeh ne igra na usnama u posljednje vreme. Ali to sve što može da se poveže sa nekom aktualnom situacijom. U stvari, ja sam ukapirao samo jednu stvar, da koliko god sad moja filozofija rock'n'rolla bila uobičajena, to je ono kao ono, nisu pare važne i sve to, a stvarno i nisu. Toliko mislim da se to samo u rock'n'rollu još tu negdje održalo, da te stvarno baš briga za sve ostalo, da ti u tih nekih sat vremena, dva sata koliko dođeš na nečiji koncert i uspješ da se provedeš, da pobigneš od te u stvari borbe za goli život. E to je ono što je možda bolno u svemu ovome, ali opet ako izađemo iz svega ovoga, opet ćemo izaći jače. Rezultat su te žurke gde se odmah iza ponoći skače na ono što je duši milo, a pre toga se tako malo predstavlja kao neko ko sluša rock'n'roll, zato što to dobro se kotira u društvu. Tako da generalno ta vrsta, ta priča se u stvari svodi i na ono o čemu govorimo svih ovih godina u političkom smislu, o dve Srbije koje postoje. I nisam daleko od te varijante da je upravo negde i kroz muziku može da se vidi ta podela. Tako da je to prilično odraz vremena u kome živimo. Pa, najlepše od svega što sam vidio, kad smo preksinu svirali u Zadru, tu je bilo malo trka, onako što sam čuo da je tu bilo nekih problema ranijih nekih izvođača iz Srbije i to da će biti možda nekih incidenata, daj nemojte tu parkirati vozilo i nešto. Ali sreće da je to sve kao bilo, znači, nulti, ono, ništa nije bilo od dobacivanja do ovog, do onog. Znači da su to predrasude koje kruže
I onda, u suštini, kad pogledam turneju kao turneju, jako uspešno u generalnom smislu, što svi za nama, mislim, mnogi bendovi dalje rade aktivno i mnogo, verovatno, i veće koncerte. Naravno, ne možemo se poraditi s nekim većim bendovima iz Srbije, ali pričamo u našem nivou, znaš, ono, Tasty, tako dalje i tako dalje. Bendovi koji nisu ultra komercijalni, ne znam, na televiziji stalno, mogu da računaju to da se sve više i više otvara ta neka publika, gde je, u stvari, i bivša Jugoslavija već malo na kraju postala mala. Jer ako pogledamo 2000, tu kao neki presek i prelaz sa jednog u drugo naše zemlje, pošto mi volimo da se vezujemo za datume, možemo vidjeti da rock'n'roll kao određena vrsta sile neke promjene izneo, odmah nakon toga bio poprilično u medijima, a zatim volšebno nestao. To je vrlo jednostavno, mislim, pazi, iskorišćen je kao ajde tako kažem, megafon, onoga što je trebalo reći. On je bio tu da pojača tu neku poruku. Međutim, onog trenutka kada je došlo do toga da to što je kroz taj megafon izašlo i što prosto, tako kažem, etablirano postalo, istog sekunda je rock'n'roll ponovo postao opasan. Da ne bude furanja, da samo politika bude na prvom mjestu, ako sam član nečega, tu mogu da prođem. E, kad dođemo do tog nivoa, su mediji otvoreni, slobodni da pričamo šta hoćemo, da pričamo ja i ti, ta će i doći do taj moment svetli, da ćemo imati otvorenu medijsku scenu, da će neko biti zainteresovan i za rock, i za punk, i za heavy, i to će trajati. Kao i oko naše države, koliko god njima to odgovaralo ili ne. Dakle, fuck off rock'n'roll, nema veze što je to kao pomoglo petooktobarskoj revoluciji. Neko ko je bio jedan od glavnih kreativnih zamajaca u idolima, Srđan Šaper, je danas vladar i senke u ovoj državi i čovek koji drži marketing. Jako dobri bendova, super, je ostao tako na nekoj vetrometini, ako se neko seti, jednostavno nemaju više kome da se obrati. Jednostavno nemaju način, nemaju brojeve, nemaju ljude, nemaju opremu, nemaju prostorije, nemaju kombi, nemaju ništa. I onda kako da im pomogneš, pa to jedino država može da se uključi, a državu ne da zabole, tako da to ti je odgovor na najkraći moj, da ne kažem neke ružnije stvari, pošto ne bi vjerojatno bilo emitovano. Mene, ako se sete na dan bezbednosti, sete se, ako se ne sete nikom ništa. To je bila moja dužnost da radim. Najveće zadovoljstvo biće mi misao da sam jednog čoveka izveo na pravi put. Svrvino su bilo puno prostora na medijima gde su, da kažem, bendovi svirali, ne znam, od DJ-a, dodatnog ubrzanja, Batmana na Studio B, NS Plus i Top 10-a. I svi ti mediji su sa sobom vukli određene od sve bendove, nisu bili formatirani ko za koga izdaje. Tako je. Sada više nema. Znači, pa nema prostora na TV-u da se pogleda. Ili na MTV-u nije bilo neke egzaktne podele. Ti si u prime time-u na MTV-u mogu da čuješ i sad Lupiću, naravno, i Madonna i Whitesnake, jedno do drugog, bez problema. I Metalliku i ne znam koga. I Prodigy koji je počinjao. Tako je, sve je moglo. Sve je moglo, e onda je došlo do onoga što se zove hleba i igara i onda je bukvalno omagano. E sad, bojim se samo da su malo preračunali i da je magare u stvari bilo samo još jedan ukusan preračun. Pa, ja mislim da je za sve kriv najnovi bog profit. I da je, dakle, sve što su ljudi znali, umeli, voleli i za čega su stajali,
se srušilo u trenutku kad se razmišlja o zanati. I kad ti pričaš i ovim emisijama koje su bile na televiziji, a kojih danas odavno nema, onda počinjemo pričamo o rejtingu, ta čuvena, ono zlokobna reč svakog ko radi na televiziji. Da. Dakle, takva emisija neće doneti reklame, ali će reality show doneti reklame. Jer jednostavno, zatvorene su ti vrata svuda, niko neće kad pokucaš na vrata reći Ćao, ja sam Darko, kao mogu ja da snim, ne može, čao, doviđenja, nije tu ili tako dalje. Znači, jako, poruka mladim bednovima je jedna jako jednostavna stvar. Da ono, totalno istraju i idu svojim nekim pravcem, kao što su radili do sad, da nemaju sumnju u to da možda, možda, jednog dana dođu do neke nivo, ako ih to ispunjava, ako se oni sećaju, da su sposobni da naprave ploču koja će biti prodavana i ne samo u Srbiji dalje, pošto sad već stara Juga to funkcioniše jako dobro, da sami pokušaju, jer ako zavise od ovih medija koji trenutno rade, onda su ugasili. Dobrodošli na ovu finu jednu muzičku priredbu. Bend koji utire put šabačkom rock'n'rollu, Eleven. Jedan mali aplauz za sve, molim. Inicijalna kapisla se desila posle par meseci našeg postojanja. Znači, prvo je bila neka moja zamisla da okupim meni drage ljude, da sviramo radi svirke, znači radi muzike, radi nekog dobrog raspoloženja. I onda je to sve krenulo, dobilo neku svoju priču. Dogovorili smo se da radimo zajedno pesme i onda je to krenulo sve nekim svojim tokom. Kako se može okarakterisati muzika? Muzika koju bi stavio? Pa ja to pitanje izbjegavam iz razloga zato što muziku ne delim na, ne znam, metal, rock, punk ili ne znam koji drugi žanr, nego na dobru i lošu muziku. Znači, kod nas ima elemenata i možda malo metala, možda malo punka, najviše alternative, ali da li je dobro ili loše, to će neko drugi biti. Radimo probe svaki dan i gledamo da što pre uđemo u studio da završimo novi projekat i da trebamo da prodamo milionsku tiražu. Da promovišemo novi album. To se sprema. To je sledeći sad u februaru, u martu. Zavisi od sredstava koliko ćemo. Dobro, ako izuzmemo sredstvo, kako ključno pitanje, kako pokrenuti
Rock and roll scenu, što raditi sa, sa pričom da ono postane... Šta kažeš? Radi pjeta. Simon ništa nije radio. Da ono postane ozbiljnije, da publika koja dođe, da bude zadovoljna, da bude više. Jer ako pogledamo unazad, rock and roll sve manje. A mislim, Šta da ne, ti, ti. Rock and roll je večan dok su mi deca već stranice. Zato što ako su oni koji stvaraju rock and roll, znači, da kažem, umetnici po znacima na oda, znači ti koji su na sceni, ako su dovoljno ozbiljni i posvećeni svom poslu i ako dovoljno daju energije i neke inventivnosti, onda će doći do odgovora publike. Namo priliku da po klubovima svira puno bendova koji sviraju klasičan cover. Od Digni ruku obave i zbog kojih mnogi sad više imaju strepnju da čuju neke stvari od Ekaterine Velike ili od Azre, koje u tim prostorima konstantno sviraju. I publika na tom mestu, ja imam osjećaj da je nekom 10 dana uzastopno svira Party Breakers-e, oni će skakati, a da dođu Party Breakers-e u njihov grad, neće doći na koncert. Naravno, ali vidiš, to je takođe ta vrsta kulture 3-1. Kao što nam prave istan kafu i kao što nam stalno nešto kroz te reklame nude 7-1, ono imaš kao lonca 7 ovih, da? E, tako i ti cover bendovi su 3-1 kultura, zato što lako je praviti koncerte gde ti publika skače kad ti sviraš sve same bisere. Ti uzmeš bis pesme svih bendova. I poređeš. I to, naravno, formatira i publiku tako. Tako da ta publika nema više strpljenja da ode na koncert Party Breakers-a i da sluša prvo manje poznate pesme, pa jednu jaku, pa još dve, tri manje poznate, pa jednu jaku, pa da dođe do bisa. Oni ne poznaju instituciju koncerta kao tako. Dakle... Pa vidi, uvek je toga bilo. Mislim, Goran Bregović je nam primjer, ono, davno. Mislim, da se može krasti, da se ne plati danak tog. On je jedan od najbogatijih muzičara koji je ono nasnimio jako dobri pesama koje su totalno ukradene. Nadam se da se on neće ljutiti, ali to su svi čuli koje god diole sluha ima i muzike sluša. A što se tiče današnje ove nove generacije, on njima treba samo pomoć. Oni ne znaju gde sebe da nađu, pogotovo tim godinama puberteta, kad trebaju da se formiraju i da počnu prve devojke da furaju i tako dalje. Devojke prve momke da nalaze. Nije to ni toliko loše, jer se kroz to u krajnjoj liniji se ispeče zanat. E sad, koliko je ko i u kom trenutku spreman da se uhvati u koštac sa autorskim radom, to je individualna stvar. Ali činjenica je da ako želiš ostati upisan u nekim analima kao neki muzičar, muzikant ili prosto kao neko ko je hodao po binama, moraš ostaviti nekog sopstvenog traga iza sebe. Kad se sklopi ljudi u bend i kad kažu to mi hoćemo da uradimo, to je tolika jaka energija da sigurno ako imaš iole malo mozga i volje možeš da napraviš neki, ako ništa skreneš pažnju, ako ne uspeš, baš ćeš skrenuti pažnju jednim hitom ili jednom pojem na nekom TV-u. Tako da bi si imao opet jednom tom što si rekao poruči klinicima šta da im kažem, ja bi im rekao da se trude koliko mogu, da baš ono probaju, da druga neka zadovoljstva, internet i televizije, ugase se i da se malo više bave podrumima, gitarama, kablovima, analognim i tako dalje, zvukovima, da rezultat kad na kraju uvek dođe, a sad ko baš voli, on ja mislim sigurno ima šansu u ovom, sve kogod je surova scena u Srbiji, ja mislim da imaju šansu. Ja se sećam 1991. godine odam u London i kako se šetam po gradu, prvo vidim plakate za koncert grupe Doors. Pa zatim grupa ABBA. Dakle, neverovatna količina bendova je nastupala te sezone u Londonu, gde su članovi odavno ili nisu živi ili se nisu fizički sreli godinama. Tako da to jeste, dakle, kompletno nov način tretiranja kulture. U principu je zadnjih 20 ili 25 godina, dakle sve mora da bude brzo, sve mora da bude odmah i to za svoje parice hoću da imam komprimovanu sreću. Jer u krajnjoj liniji, znaš, i ceo taj savremeni kapitalizam ti pravi tu furku da ti moraš da budeš od ponedeljka do petka popodne potpuno organizovan, da daš maksimum, onda u petak uveče se razvali do maksimuma, može i u subotu, ali u nedelju ti moraš da se upeglaš da bi dalje radio. I sad, ko će sad, znaš, ako ti imaš priliku
priliku samo jedno večer da se provodiš, nemaš ti da slušaš koncert Party Breakersa. Tebi treba sve odmah. Daj. Sve kafane sutra znaće ko si ti. Svi će znati kad im kažem ko si ti. Sve kafane sutra znaće ko si ti. Ko si luda, svi će redom saznati. Idemo svi! Znaš, obično kažu rock'n'roll je kao filozofija i ovo i ono. Možda jeste, ne, a u stvari rock'n'roll je život. On nije filozofija života, on je sam život. E sad, kako ćeš ti formatirati i živjeti svoj život, to je na tebi. Rock'n'roll je u suštini samo sloboda izbora, ništa više. Demokratija je demagogija, a rock'n'roll je upravo ta sloboda izbora koju bi demokratija trebala da promoviše. Ako se na koncertu Leonarda Cohena u Beogradskoj areni skupi onolika količina publike najrazličitijih generacija koja sa vrhunskim uživanjem i prepoznavanjem bude na tom koncertu, bez obzira što teško možemo reći za Cohena da je rock'n'roll, ali on jeste rock'n'roll. On je mnogo više rock'n'roll nego mnogi so-called rockeri. Meni on više rock'n'roll nego Bono Vox, ono, među nama. Dakle, naravno da ima budućnosti, zato što ima još uvek jako mnogo ljudi koji to dobro osjećaju i kojima je to značajno. To je dobro, znači mi upravo sad ne vodimo prazan razgovor, nego stojimo na jednoj liniji koja postoji, koja može da napreduje. Ali jeste, znaš, ja sad, naravno, moj doživljaj rock'n'rolla je potpuno drugačiji od doživljaja rock'n'rolla nekog mladog, ali meni i dan danas se desi da to kao vozim kola i volim da slušam radio i da me pukne neka pesma, ali za ozbiljno, i nova i stara. I sasvim dakle nešto što prvi put čujem, pa me kresne me neki stih koji je dobro pametno napisan, koji se negde poklapa sa nekim mojim iskustvom ili sa mojim razmišljanjem, kao i knjigu kad čitam, pa me uhvati neka rečenica, pa ostanem na tim stranama potpuno onako povučeti. Dakle, to jeste ono što tražiš u kulture, ti tražiš neku vrstu dijaloga, a rock'n'roll još uvijek to zadovoljstvo može ti da. Da, nema predaj, znači ako ti stvarno misliš da si dobar, ja mislim da ne može nikad, ni ja, ni ti, ni bilo ko ne može da ti dođe da te ubedi u suprotno, ako ti si ubeđen u to. I to je to. Ništa, ja se nadam da smo sad nekog bar pomerili sa stolice posle ovog nešta. Pa ja se nadam da je uticalo bar na jednog, ako utiče će biti sjajno, pošto mi nismo veliki grad, tako da pozdrav za sve drugare i Šapca i tako dalje, tako dalje. Eto, možemo i da... Tako dalje. E, si gasio? E, daranje. Čekaj, samo... Samo ga otkačio. Aha, sam malo... Ne vidimo. Seksija. To je žene uglavnom i radi. Da. U suvonim kad mi žene stavljaju mikrofon. Ja ne podsjećam ni na ženu. U tu RTU, moj vodi. We'll be right back.
first ever, ever since I've been on the front,